David Herbert Lawrence, bolesni rudar. Bila je i suviše dobra za njega, to su svi govorili. Ipak nije požalila što se udala za njega. Počeo je da joj se udvara kada mu je bilo samo 19, a njoj 20 godina. Bio je građen tako da su ga ljudi nazivali nabijenim malim momkom. Nizak, crnomanjast, tamnog i prijatnog tena, držao je glavu i grudi uspravno. Kretao se razmetljivo, nalik na mužijaka neke ptice u doba parenja. Sve je to davalo da je to napeto telo puno života. Pošto je bio dobar radnik, zarađivao je pristojnu sumu u rudniku, a pošto je imao odličnu kuću, mogao je i da uštedi nešto novca. Ona je bila kuvarica kod visoravni, visoka, lepa devojka, veoma tiha. Kada ju je ugledao kako ide ulicom, Horspul je krenuo za njom, držeći se na izvesnom rastojanju. Osvojila ga je. Nije pio i nije bio lenj. Iako se činilo da je pomalo priprost i nemnogo uman, imao je neku vrstu telesne bistrine, tako da je ona razmislila o svemu i prihvatila ga. Kada su se venčali, prešli su da žive u ulicu Skargil, u veoma otmenoj kući sa 6 soba koju su sami uredili. Dugačka ulica bila je izgrađena na strmom obronku brda, bila je uzana i prilično je ličila na tunel. Ipak, zadnje strane kuća gledale su na obližnje pašnjake i na široku dolinu s poljima i šumama uz koje se gnezdio rudnik uglja. Bio je gospodar u svojoj kući. Ona nije poznavala način života rudara. Venčali su se u subotu, u nedjelju uveče rekao joj je: "Postavi sto za doručak, a moje stvari stavi ispred vatre. Ustajem u 5:30. Ti ne moraš da se dižeš, možeš da spavaš koliko god hoćeš." Pokazao joj je kako da stavi novinsku hartiju na sto umjesto stolnjaka. Kada mu je prigovorila, rekao je: "Ujutru ne želim nikakav tvoj beli stolnjak. Hoću da budem slobodan, da sve zabrljam ako mi se to svidi." Stavio je ispred vatre pantalone od debele pamučne tkanine, čistu pamučnu potkošulju, to jest majicu bez rukava od debelog flanela, par čarapa i čizme za rudnik, ređajući ih tako da mu ujutru sve stvari budu tople i na dohvat ruke. "Sada si videla, ovako treba da uradiš svake večeri." Napustio ju je tačno u 5:30, bez ikakvog pozdrava, sišavši samo u košulji. Kada se vratio kući, u 4 sata toga popodneva, ručak je bio spreman i poslužen. Prenerazila se kada je ušla mala, snažna prilika sa neopisivo crnim licem prošarana prugama od znoja. Ona je stajala pored vatre u beloj bluzi i sa belom keceljom, lepa devojka, slika besprekorne čistoće. Ušao je lupajući svojim teškim čizmama. "Pa, kako ti je prošao dan?" upitao je. "Spremala sam se za tvoj povratak," odgovorila je nežno. Sa crnog lica beonjače njegovih smeđih očiju sjaktale su u nju. "I ja sam se radovao povratku," kazao je. Odložio je svoju bocu od kalaja i torbu na kuhinski orman za posuđe, skinuo kaput, šal i sako, primakao svoju fotelju bliže vatri i seo u nju. "Dakle, hajde da ručamo. Stomak mi se stegao od gladi," rekao je. "Zar nećeš prvo da se opereš?" "Zbog čega bih se prao?" "Pa, ne možeš da ručaš." "O, ala je gospođa fina. Zar misliš da se perem pre nego što jedem u rudniku?" "Moram tako." Poslužila je ručak i sela nasuprot njemu. Mala okrugla glava bila je potpuno crna, osim beonjača njegovih očiju i skerletnih usana. Nelagodno se osjećala kada je vidjela kako otvara crvena usta, ogolivši bele zube dok je jeo. Ruke i šake su mu bile zamrljane crnilom. Njegov goli, snažni vrat postajao je sve čistiji prema ramenima, to ju je umirivalo.
U sobi se osjećao slab, neopisiv zadah rudnika, zadah vlage, istrošenog vazduha. Zbog čega ti je potkošulja tako crna na ramenima? Upitala je. Moja majica, to je od prljave vode koja na nas kaplje sa svoda. Ova je suva jer sam je obukao pre nego što sam izašao na površinu. Imaju velike konopce za sušenje veša i kada se preslačimo, stavimo svoje stvari preko njih da se osuše. Dok se prao klečeći na prostirci ispred kamina, nag do pojasa, ponovo je osjetila strah od njega. Bio je mišićav. Činilo se da je tako zaokupljen onim što je radio, tako nalik samom sebi, tako nalik nekoj snažnoj životinji. Stajao je brišući se, s obnaženim grudima okrenutim prema njoj, a ona je osjetila mučninu pri pogledu na njegove snažne ruke nabreklih mišića. Ipak su bili veoma srećni. Toliko se ponosio njom da mu se činilo da je iznad drugih ljudi. Rudari su mogli da ga peckaju, mogli su da pokušaju da ga odmame od nje, ali ništa nije moglo da umanji njegovu samouverenu ponositost što ima. Ništa nije moglo da uznemiri njegovo gotovo detinjasto zadovoljstvo. Uveče bi sedeo u svojoj fotelji razgovarajući s njom ili je slušajući dok mu je čitala novine. Ako je vreme bilo lepo, izašao bi na ulicu i čučnuo na pet, kako to rade rudari, s leđima oslonjenim o zid svoje dnevne sobe. Javljao bi se svim prolaznicima, pozdravljajući ih. Kada niko nije prolazio, zadovoljio bi se da samo čuči i puši. U duši je bio više nego srećan. Dobro se oženio. Nisu bili ni godinu dana u braku kada su svi ljudi kod Brenta i Velvuda stupili u štrajk. Vili je bio u sindikatu, tako da su se jedva provlačili kroz oskudicu. Morali su da otplaćuju nameštaj, a i drugi dugovi su se natovarili. Ona je brinula o tome i sastavljala kraj s krajem. On joj je sve to prepustio. Ali bio je veoma dobar muž, davao joj je sve što je imao. Ljudi nisu radili 15 nedelja. Posle toga štrajka bili su na poslu tek nešto više od godinu dana kada je Vili doživeo nesreću u rudniku i rasparao bešiku. U upravi rudnika doktor mu je govorio o odlasku u bolnicu. Potpuno izgubivši glavu, mladi rudar je ludački jaukao, nešto zbog bola, a nešto zbog straha od bolnice. Proći će, Vili, proći će, govorio je predradnik. Neki momak je obavestio njegovu ženu da raspremi krevet. Ne govoreći ništa i ne oklevajući, počela je da namešta prekrivače. Ali kada su došla ambulantna kola i kada je čula kako jauče od bolova dok su ga nosili, pomislila je da će se onesvestiti. Uneli su ga. Trebalo je da raspremite krevet u dnevnoj sobi, gospođo, kazao je predradnik. Tada ne bismo morali da ga mučimo skroz do gore, a i vi biste sebi uštedili dosta šetanja. Ali sada je bilo kasno. Odneli su ga gore. Ostavili su me da ležim, Lucy, jauknuo je. Ostavili su me da ležim dva beskrajna sata na uglju pre nego što su me izvukli iz okna. Boli me, Lucy, boli me. Oh, Lucy, boli me, boli me. Znam da te mnogo boli, Vili, znam, ali moraš da pokušaš da malo istrpiš. Ako tako nastaviš, momče, tvoja gospođa neće moći više da izdrži, rekao je predradnik. Ne mogu da podnesem ovo, tako me boli, tako me boli, ponovo je plakao. Nikada u životu nije bio bolestan. Kada bi smrskao prst, mogao je da gleda u ranu. Ali ovaj bol je dolazio iz utrobe i užasavao ga. Najzad se umirio i iscrpljen. 6 nedelja ležao je u krevetu trpeći užasne bolove. Lekari nisu bili sasvim sigurni šta mu je i jedva da su znali šta da rade. Mogao je da jede, nije gubio težinu ni snagu, ipak se bol nije smirivao, a gotovo uopšte nije mogao da hoda. U 6. nedelji posle tog događaja ljudi širom zemlje stupili su u štrajk.
ujutru bi se probudio veoma rano i sedeo kraj prozora. U sredu, druge nedelje štrajka, mladi čovjek okrugle glave je, kao i obično, sedeo gledajući na ulicu. Još uvijek je bio snažan, ali sa čudnim izrazom progonjene divljači na licu. Lucy, pozvao je, Lucy. Ona je, bleda i izmučena, ustrčala u stepenice na njegov poziv. Daj mi maramicu, kazao je. Zašto, pa već imaš jednu, odgovorila je, približavajući mu se. Nemoj da me dodirneš, uzviknuo je. Opipavši džep, izvadio je belu maramicu. Neću belu, daj mi crvenu, rekao je. Zašto misliš da će ti trebati ako neko dođe da te posjeti, odgovorila je, pružajući mu crvenu maramicu. Osim toga, nastavila je, nije trebalo da me potežeš gore samo zbog toga. Čini mi se da mi bol ponovo nailazi, rekao je užasnuto. Ne nailazi, znaš i sam da ne nailazi, odgovorila je. Doktor kaže da ga ti samo zamišljaš iako ne postoji. Zar ne mogu da osjetim šta je u meni, viknuo je. Neki tegljač se spušta niz brdo, rekla je. Ljudi će morati da se sklone ispred njega. Idem da završim tvoj kolač. Ostavila ga je. Tegljač je prošao tresući kuće. Ulica je sada bila mirna i tiha, osim ljudi koji su bili na njoj. Grupa mladića od 15 do 25 godina igrala je klikere na sredini ulice. Druge male skupine igrale su istu igru na pločniku. Ulica je bila sumorna. Vili je čuo neprestano dozivanje i viku muških glasova. Varao si, nisam. Vrati taj prokleti kliker na njegovo mjesto. Ima nas četvorica koji kažemo da ne varam. Ne zanima me, video sam. Želeo je da izađe napolje da i on igra klikere. Bol je oslabio njegov um, tako da je jedva mogao da se kontroliše. U tom trenutku je još jedna grupa ljudi lenjo naišla ulicom. Toga jutra bila je isplata. Sindikat je ljudima davao novac u staroj štampariji. Vraćali su se sa svojih 10 šilinga. Mulci, drao se neki glas. Mulci! Ta reč je bila njihov način oslovljavanja, verovatno iskvareno momci. Vili je gotovo iskočio iz fotelje. Mulci, ponovo se prodrao gromki glas. Hoće li neko da pođe sa mnom? Noti igraju protiv Vile. Idem da ih gledam. Mnogi od ljudi koji su igrali klikere naglo su poskočili. Koliko je sati? Nema vozova u ovo vreme. Morat ćemo da idemo peške. Ulica je oživjela od ljudi. Ko ide u Nottingham na utakmicu? Uzviknuo je isti snažni glas. Pripadao je veoma krupnom, pripitom čoveku, sa kapom navučenom do očiju. Hajdemo, hajdemo, čuli su se mnogi glasovi. Ulica se ispunila uzvicima muškaraca. Razdvojili su se u uzbuđene grupe. Napred Noti, uzviknuo je krupni čovek. Napred Noti, prihvatili su mladići i muškarci. Raspalili su se. Bio je potreban samo jedan uzvik da bi se pokrenuli. Vlasti su bile svesne toga. Idem ja, idem ja, uzvikivao je s prozora bolesni čovjek. Lucy se popela uza stepenice trčeći. Idem da gledam Note protiv Vile na Meadows Parku, najavio je. Ti ne možeš da ideš. Nema vozova, ne možeš da hodaš 9 milja. Idem na tu utakmicu, izjavio je ustajući. Znaš da ne smeš, sedi i budi miran. Spustila je ruku na njegovo rame. Otresao ju je. Ostavi me na miru. Ostavi me na miru. Zbog tebe mi se javlja bol. Zbog tebe. Idem u Nottingham na fudbalsku utakmicu. Sedi. Ljudi će te čuti i šta će pomisliti. Sklanjaj se od mene. Sklanjaj se. Ti si ta zbog koje me boli. Sklanjaj se. Ščepao ju je. Njegova se mala glava sva nakostrešila od ovog ludila. Bio je snažan kao lav. O, Vili, kriknula je. Ti si ta. Ubiću te, vikao je. Ubiću te.
Vili, ljudi će te čuti. Bol mi se ponovo vraća, čuješ li? Ubiću te zbog toga. Potpuno je poludeo. Borila se s njim da bi ga sprečila da dođe do stepenica. Kada se istrgla od njega, pokretom ruke pozvala je svoju susjetku, devojku od 24 godine, koja je prala prozore na kući sa druge strane ulice. On je urlao i besnao. Ethel Mellor je bila ćerka imućnog čovjeka koji je kontrolisao težinu iskopanog uglja. Pretrčala je ulicu i uplašena ušla u kuću gospođe Horspool. Kada su čuli da neko urla, ljudi su počeli da istrčavaju na ulicu i osluškuju. Ethel je požurila uza stepenice. Sve je bilo čisto i lepo u novoj kući. Vili se teturao po sobi prema Lucy, koja se povlačila, i vikao: Ubiću te! Ubiću te! Gospodine Horspool, uzviknula je Ethel, naslanjajući se na krevet, bela poput čašava i drhteći. Šta to govorite? Čujte, ona je kriva što me boli. Jeste, kažem vam. Ubiću je, ubiću je. Ubićete gospođu Horspool, uzviknula je devojka drhteći. Zbog čega? Pa vi ste oduvek tako mnogo voleli, zar ne? Boli me, tako mnogo me boli, hoću da je ubijem. Posustajao je. Kada je seo, njegova se žena srušila na stolicu, plačući, bez glasa. Suze su tekle niz Ethelino lice. Sedeo je i zurio kroz prozor. Tada se na njegovom licu pojavio stari, od bola napaćeni izraz. Da li sam nešto rekao? Upitao je žalosno, gledajući u svoju ženu. Da, rekla je Ethel, stalno ste ponavljali nešto užasno. Ubiću je, ubiću je. Jesam li, Lucy? Promucao je. Nisi znao šta govoriš, kazala je mlada žena, nežno, ali hladno. Lice mu je podrhtavalo. Ugrizao se za usnu, a zatim je zaplakao, jecajući nekontrolisano, licem okrenut prozoru. U sobi se nije čuo nikakav drugi zvuk, sem gorkog plača tri prilike, koje su se gušile u jecajima. Iznenada je Lucy prestala da plače i pošla k njemu. Nisi znao šta govoriš, Vili. Znam da nisi. Sve vreme sam znala da ne znaš. Nije važno, Vili. Samo nemoj ponovo da to uradiš. Posle nekog vremena, kada su se smirile, sišla je zajedno s Ethel. Pogledaj, da li neko sa ulice gleda u kuću, kazala je. Ethel je otišla u dnevnu sobu i provirila kroz zavese. Da, rekla je, možeš da se kladiš u život da će te Lena i gospođa Severn ogovarati zajedno s onom blebetavom gospođom Olsop. O, nadam se da ništa nisu čule. Ako počne da se priča da je poludeo, prestaće da mu šalju odštetu. Znam da hoće. Nikada ne bi prestali da mu šalju odštetu zbog toga, uveravala ju je Ethel. Pa već su prestali da mu šalju jedan deo. Neće da se pročuje. Ja neću da kažem nikome. O, ali ako počne da se priča, šta onda da radimo?